obzirom da je moja publika stvarno toliko fenomenalna i toliko je Sedmog to bilo sve prelepo, da jednostavno ne mogu napor, ne mogu ni da osjetim. Ono što kažu, pa da li će Mirzi na sljedećem koncertu uzvratiti uslugu? Pa doći se sigurno će doći. A da li ćeš ti na njegovom drugom? Da li ćeš ti njemu, pa da? Mi smo kolege, mislim i stvarno dobri prijatelji, tako da ja moram da se polako spremam, zato što se već malo kasnim, ja se izvinim. Evo, brzo ćemo, kako su se sinovi proveli na koncertu? Fenomenalno, bilo je fenomenalno, oduševljeni su, bilo nam je svima mnogo lepo, ja sam se vratila par dana za Istanbul, malo sam tamo bila i kako se zove, došla sam opet da se ispremim za 18. Jesu li svesni sada kolika je mama zvezda u Srbiji? Pa jesu, znali su to i pre, ali sad im je malo jasnije. Vidimo da su i pripreme u toku, Šnalica je tu, znači nemate problem pred nama da dođete? Ne, pa nemam, Vasilisa je stavila Šnalicu, ja nisam ni svesna, zato da je skinula. Ono što sam ja želeo da pitam, Simin je objavio prvu pesmu, da li to znači da na sljedeća 2 koncerta možemo da ga očekujemo da se on pojavi s tobom na bini? Ma ne, on je DJ, to je pa nema veze. Davno. To je baš bilo davno, ali jednom prilikom ćemo ga napraviti da on malo svira između dva bloka. Pa to, da napraviš da nešto bude na koncertu? Da se pojavi na koncertu, zašto si ne bi izašao u Sava centar? Jesi razmišljala o tome? To je bilo super. Evo, Milica je rekla da je bila prvi put da te ispoštuje, drugi put neće, taman u bloku gde je bila Milica, neka on pusti pesmu, a? Bilo bi super. Milica uvek hoće da me ispoštuje, samo je sada trudna, kao i ja nju. Tako da, zahvaljujem se ljudi, ja moram da već uđem. Puno vam hvala. Da li ćete doći na slavlje kad se Milica porodi? Naravno da, naravno. Ćao. Šta ćete joj otpevati? Koju pesmu tvoju voli, Milica? Ajde to nam otkri. Da li znaš, privatno? Mislim sigurno limunadu. Limunadu. Ljubim vas puno. Ćao. Ćao.